Ovo nije prvi put da gospodin Nikodijević sa svojim gangster Citroenom dođe čak iz Švedske. Došli ste iz Švedske ovim automobilom, je tako? Da, tačno, sa Citroenom. Tamo se zove B11 Citroen ili gangster Citroen, tako ga zovu. Pre bi neko znao kao gangster Citroen, a B11 vrlo slabo ga znaju ko je taj Citroen. I tako. Koje godište je ovaj automobil, nešto više? 55. godište, a u stvari može da se kaže da karoserija nije menjana još iz 37. godine, do 56. godine. Nije menjana. Posle je došlo 56. već je počela ona ajkula da se proizvodi i tako. Ali evo sad na televiziji mogu da kažem za televiziju da mi je pukla jedna guma i vrlo je teško da naći. Sad ko ima ajkulu, neka se javi kod mene u Zlatiborskoj ulici 72 da se pogodimo ako ima neku prilično dobru gumu. Vi ste došli ovim automobilom iz Švedske. Da, tako? Iz Švedske. 2500 km sam prešao. Da li je siguran ovaj automobil? Je. Može da se... Ma je, kako da ne, ide odlično. Ja sam čak pokušao da ga prevrnem na krivini, nisam mogao. Ja nisam verao kad se ljudi pričali da ne može na krivinu da se prevrne. I ja sam vozio, rekao, sa šta bude, bude, ali nije se prevrnuo. Odakle vam ovaj automobil? Ja sam ga kupio u Švedskoj. Gledao sam još jedan tog istog dana, blizu Štokoma, kupio sam ga. Međutim, bio je dosta nesređen, voda je ulazila u motor i bio u loše stanje. I sredio sam taj diktung i tako kao sa lošom kompresijom krenuo sam za Hrvatsku na jedan rali pre 3 godine. I tamo, to se kaže rali, tamo ovde reli se, kaže, dobro, ne veze. I tamo dobijem dosta veliki pehar, tako veliki pehar dobijem od Hrvata. Bio sam na televiziji tamo i na radiju. Lepo su me dočekali, mogu da kažem, produženi za Srbiju. Pre 3 godine, to je bilo kad ste vi prvi put snimali. Koliko troši ovaj automobil i kojom brzinom može on da... On troši 9 litara, a vozim 100. 100 sam vozio iz Švedske stalno. Koliko ste putovali iz Švedske? Pa putao sam ovako, krenuo sam u petak ujutru, a u četvrtak uveče sam stigao. U petak, ujutru, u subotu uveče, da kažem. Da li ste imali to, nekih problema što se tiče milicije od Švedske do ovde? Pa nisam ja imao, ja nemam problem sa policijom, oni jedino me zaustavljaju da vide auto, inače skoro nikada papire i ne gledaju. I čak i ne traže ni zeleni karton, ništa, i u Mađarsku su oduševljeni bili, u Nemačkoj, Austriji, ja ne znam gde sve, oni uopšte mene i ne diraju, samo hoće da vide auto. U 1935. godine André Citroën je konstruisao ovaj auto, B11 ili gangster Citroën, i ljudi mu nisu verovali u taj njegov izum sa prednjom vučom, jer su svi automobili imali zadnju vuču, i čak proglasili za ludim čovekom. Govorili su da je to nemoguće. Međutim, njegovi saradnici verovali su njemu i 1936. godine umre André Citroën. I njegovi saradnici po njegovom crtežu, po njegovim crtežima, sastavi taj auto, naprave ga i 1937. godine stave ga u salonu na sajmu automobila u Parizu. I to je bila senzacija. I André Citroën je preko noći postao najpametniji čovek, jer je on išao 40 godina unapred sa svojim izumom. Svi obožavaoci oldtajmera moći će ovaj vredan primjerak da vide u našem gradu još par meseci, tačnije do oktobra, kada se gospodin Nikodijević ponovo vraća za Švedsku.